nastanit ću se u šatoru Tvome u vekove, pokriću se pokrovom krila Tvojih, jer si Ti, Bože, uslišio molitve moje, dao si nasleđe onima koji se boje imena Tvoga, dane na dane cara dodaćeš, godine njegove do dana naraštaja i naraštaja, da boravi car do veka pred Bogom, milost i istinu njegovu ko će ispitati, tako ću psalmom pojati imenu Tvome u vek veka, ispunjavajući molitve moje iz dana u dan. Zar se neće povinovati duša moja, jer je od njega spasenje moje, jer je on Bog moj, spasitelj moj, zaštitnik moj, da se više ne kolebam. Dokle ćete se naslanjati na čoveka, ubijate svi vi, kao zid nakrivljen i ograda potkopana, ali čast moju nameriše odbaciti, trčah u laži, ustima svojim blagosiljaju, a srcem svojim proklinju. Ali Bogu se povinuj duša moja, jer je u njega trpljenje moje, jer je on Bog moj, spasitelj moj, zaštitnik moj, neće se kolebati. U Bogu je spasenje moje i slava moja, on je Bog pomoći moje i nada moja je u Boga. Uzdajte se u njega, sav narod, sabore naroda, izlijte pred njim srca vaša, jer je Bog pomoćnik naš, ali su sujetni sinovi čoveči, lažni su sinovi ljudski, u merilima da čine nepravdu, oni su svi zajedno taštine. Ne nadajte se u nepravdu i za otmicom ne žudite, bogatstvo ako teče, ne prilagajte mu srce. Jednom govoraše Bog, ovo dvoje čuh, da je moć Božja i Tvoja je, Gospode, milost, jer Ti daješ svakome po delima njegovim. Bože, Bože moj, Tebi jutrednjujem žedne, Tebe duša moja, koliko puta Tebi čezne telo moje u zemlji pustoj, neprohodnoj i bezvodnoj.